I pozdrav ljudi, ja sam Ognjen, kao što vidite, evo nas u novom klipu, znači to je gameplayu. Danas nastavljamo sa Clash Royale-om, da, ljudi, izvinjam se što nije bio juče klip, znači, ne, bio je juče klip, ja sam se nešto zbunio, izvinjam se, danas nisam mogao, baš ga izbacim, pa evo ga sad. Bio sam na kompu malo pre, pa evo, reći na telefon. Ljudi, nažalost, znači, moj klan više nisam, znači, nema igrača, samo jedan je došao u moj klan i nisam htio da šta će mi klan kad nema igrača i jebi ga ljudi. Tako da sam ušao neki Serbian Kings, kao što vidite, odličan klan. Gledajte trofeja, znači, dominira, ok. Kao što vidite imamo za ovaj upgrade, znači Baby Dragona i Spirit Gobline, ajmo na free chest, ja mislim da ništa nećemo dobiti, ali možda znači sreća posluži. Archery, ok, imamo već jedno, ok, gold, to mi treba, dobro, 2 gena, Archery ne koristim, dobro, muskete, možda ću neka. Dobro, silver ništa, znači tu ne očekujem ništa dobro. Kao što vidite, možemo ljudi da upgrademo ili Baby Dragona ili Spirit Gobline. Sad se mučim, znači šta da upgradem, ne znam sad tačno. Ja sam razmišljao Spirit Gobline, znači oni su mi dobro za obranu i sve to. Sad ne znam, evo Baby Dragon. Evo, tajmo, sljedeći put ćemo ovo. Kao što vidite, pozdrav se javimo. Šta je ovo? 3 kolidera je. Poz. Ajmo. Koliko šta ima u ovom klanu? Ja sam pošao zahtev i vi primili su me, nisam ni znao. Koliko ima kolidera, ja ne znam. To ne treba ni da se daje toliko. Nekvalitetan klan, ali ok, ušao sam. Evo imamo 3, 4, ujebote. Koliko? 5 kolidera, 6! Ujebote, preterao ga lik majke. Dalje tražimo za donaciju. Ajmo minione, ja ih koristim, da koristim ih, ok. Ajmo na battle. Vidimo da možemo da pobedimo. Ajde, konekcije. Ljudi, sjebot sam punjač, znači punim telefon i... aj kasnije ću da vam pričam. Zbunio sam se. Sjebat će me sad. Pička, tako igraš, a? Ajmo, napad. Sjebao sam se, majke. Džabe mi ovo bacio, znači ne može ni skinu ništa s tim. Sad ćemo ga sjebamo ovdje. Dečko, ti si izjebao, misli, znači ide sad na jednu kulu, dečko si izjebao, potučio je. Što mi to postavljaš, si su jedno. Čekaj da skupim malo sjeve, da mi bacim balonu. Samo malo da skupim ovo. Da ga odugovlačim. Ovdje minion, mislim da ulačuju. Minioni, znači healthy su im mnogo slabi, tako da ali iz obrane ubijaju. Ajmo balona. Trebao sam smanjiti zvuk na Clash Royale, ajde sljedeći put. Ne sljedeći put, nego kasnije ću smanjiti. Viš kako se igra. I još mi lik, još kad, ne trebaš da bacaš on, trebao sam sačekati malo za auksiju. Koji nešto mi baga konekcija, ne znam sad koji problem, ali ok. Loš potez, loš sam gledam. Nema veze, mi ćemo, mislim da je to, da, nema veze, neću da trošim arrows. Jer onako pred kraj ću da mu svršim. I sada je nema problema. Ajmo balonu. I evo ga, znači mislim da je lik završio.
Ajmo, princ, mislim da je gotov, Ajmo mi princa, imamo ga mi, znači balona koristim zato što skida odlično. Nema veze, ajmo dragona, pa balona. Sjebo se dečko, jebi ga. Evo, i evo je pobjeda ljudi, očekivana pobjeda. I dobro smo odigrali. Ok, super česno. Čekaj smanji zvuk da me čujete. Hvala što ste mi donirali. Samo, eto, ovako sam mislim da me bolje čujete i ja da pojačam zvuk. Dobro. Eto ga. Samo malo ljudi, restartovat ću koje... Neću, ajte, ok, nema veze. Dodiramo još neki battle, ja. Čekajmo, gdje se donirali smo, nemam za upgrade. Imam za ovo, ali nemam para, jebi ga. Ajmo. Razmišljam sam novi deck da pravim, da ako želite, ali ovaj deck je fenomenalan. Ako želite novi deck, pišite u komentare. Dobar je deck, majke mi, znači ja sam od prilike pravim, nisam baš od prilike, malo mi znanje trebalo, ali deck ubija. Čekaj, brate, jaki mu ovi goblini, tako da... Imam ja ovo, svega ne koristim, dobro je on. Čekaj da ga čekam na Valeriju, tako je zovem nekam, zato što je ono žensko, je žensko zato. I Valkirija, ali ja zovem Valerija nekad Valkirija. Ajmo balona. Što koristite ovo, ja ne razumijem, ne mrzim tu taktiku, znači ja ne igram nikad tako. Ranije sam na prvi akaunt igrao tako, više ne. Ja sam prvi akaunt imao Arenu 4, tako da, sjebom Eros. Više, daj, kako smo se zajebili. Fuck is this. Nema veze, ajde, to je igra. Nikad nemoj se ljutiti, evo zeza me punjač, uzeo sam neki stari. Da, ljudi, sjebao sam punjač, znači, uzeo ja da pijem vodu. I kako da stavim, telefon se puni i ono kad upada u vodu, ceo punjač i rekao si jebi ga. I naš neki stari sad. Nema veze, kupit ću ništa, brate, šta, dešava se. Kupit ću novi. I sad su baš ono skupi punjači, znači ono. Nema veze, ja ću to kupiti. Evo ljudi, mislim idemo, ajmo na treću kulu. Shit, ajmo, princ, skide još, skide, bravo mjesto. Idemo balona, balon. Daj, uništite mu prokletu kulu. Ajmo balone, skinimo, to majstor. Nisi stigao, nema veze, dobar si. Evo zezam i ovaj stari punjač, ali kupit ću, nema veze. Što mi to postojiš, imam spir gobline, kako si glupi, nema veze, ajde. Ajde, daj šta. Ništa ne može ti sad pomogne, znači kad krenem ja u napad, 2 eliksira po 2 put, sad dobro si se odbranio. Skinamo to, evo ljudi, i dobra je očekivana pobjeda, ok, 3 zvezdice. Ljudi, sad ću završim klip. Dobar sam, kao što vidite dobar je deck, tako da on. I to je to ljudi za ovaj klip, ako vam se vidio klip, postavite like, share, subscribe i pozdrav ljudi i ćao.